sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Priče o povratnicima iz dalekog belog sveta u našu zemlju su različite, a poslednjih godina i sve brojnije. One su često i razlog nastanka novog seoskog turističkog domaćinstva. Jedno od njih, etno selo Dedovina, je domaćinstvo obnovljeno iz ljubavi i potrebe da se povratkom prirodi i tradiciji takovskog kraja dosegnu ideali slobode i lepote života. Uživajte u minutima koji slede. Ako dolazite iz pravca Beograda, najkraći put do etnosela Dedovina vodi autoputem Miloš Veliki, sve do isključenja na Peti Takovo. Dalje pratite oznake za planinu Rajac, a posle 5 km vožnje nastavite u označenom smeru u desno ka selu Lozanj. Odatle vas do današnjeg odredišta deli još 4 km Krivudavog puta. Našoj ekipi trebalo je okruglo sat i po vremena lagodne vožnje za 133 km razdaljine od Beograda. Dragi gledalci, evo nas u etno selu Dedovina. Domaćin Milenko je u dalekoj Americi, ako se ne varam negde u Arizoni, ali je ipak uspeo da nam objasni kako da vas nađemo ovde u okolini Takova. Domaćini, dobar dan. Dobar dan. Domaćin uveliko radi. On je blizu granice s Meksikom, a čini mi se da smo mi upravo prešli preko granice u raj. Koliko je ovde lepo. Domaćice Jelena, zamolit ću vas da nas uvedete u priču etno sela Dedovina. Ovo je etno selo Dedovina, to je pradedovina Đorđetova, on je naš sin, a moj suprug Milenko vozi kamion trenutno u Americi. I on tamo zarađuje pare i onda mi ovde obnavljamo domaćinstvo koje je staro 100 godina i više. I sada, eto, dočekujemo divne goste koji iz cele Srbije, čak i iz inostranstva, nas posećuju. I mi smo zadovoljni i oni su zadovoljni. Pozdravljamo Milenka. Radi se sjajan si. Čujemo se kasnije s njima, sad prvo da ispoštujemo ovaj divan doček kakav i priliči takovskom kraju. Da, ovo je šljiva rakija, ovo je kraj, svi znamo, poznat po šljivi. I evo, pogača. Simbolik i so. Slobodno lomite pogaču, slobodno. Evo da uzmem prčence. Da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi. Idealno. Još i rakijica da nazdravimo sa domaćicom. Ajde, dobrodošli. Bolje vas našli. Živeli, živeli. Nema domaćinstva bez ženske ruke. Pa je. Milenko, izvinite, ali tako je. Pozdrav. Imamo puno toga da upoznamo danas, ali kod vas je pravilo da se prvo jede, pa onda da se ide ko gde želi. O, naravno, naravno. Domaćice, šta ste sve ovo izneli? Tako i bude kada dođu gosti. Pa ovako, naravno, od salate, belolučanke, ajvara, sad imamo specijalitet ajvar sa pečurkama, pečurke u maslinovom ulju, pita sa mesom, domaće kobasice, slanina domaća i... Komšinica mi pravi pite sa razvijenim korama, kiflice, pogača, sir u paprici, eto. E, ovo je isto dobra stvar da probate.
to nešto sada smo ukapirili da je lepo suva šljiva sa slaninom rolovana. To je najslađe za kraj. Da, može kako ko voli. Može i pre, može uz. Eto, to je malo... A pošto je komšinici napitan? Savijača, rekao bih. Da, savijaču, da. Evo jedno parčence. Kako se žuti. Komšinice, svaka čast. Ovo je... Uf. E, ovo je naša domaća kobasica. Moram da probam. Nije nešto na izgled, ali je ukusno. To je sremska. Sremska u Takovu? Ne. To nam suši čovjek u Sremu, pošto sam ja Sremica. A, e, to je kvalitet naše zemlje. Da, da, da. Što koje god krajeve da spojite, kvalitetno je. I mi u Sremu sušimo i slaninu, i kobasicu, i čunku. Ovo je čudo. Da. Vešti ste s kuhinjom svakog dela Srbije. Jeste, jeste. Ja znam dosta sa testima da radim, tako imam za doručak neke pituljice iz Srema, rezance sa makom i tako. To je to što sam donela u ovaj kraj. Boga mi ste odlično doneli. Puklo me ovo sremačko. Kad je ovakvo bogatstvo na trpezi, mogu da zamislim kakva nas još blaga danas čekaju. Jednu stvar smo zaboravili. Desert. Da se zabavljamo. Osjeća se jaka energija koja pokreće ovo mesto. Eto, to ide kako lepo se slaže. Šumadijska šljiva i sremska slanina. Spoj Srema i Šumadije. Da. Vidi se da se u vašem slučaju ta dva kraja baš vole, jer je upravo ta ljubav pokrenula celu ovu priču. Da, da. A to je nešto što garantuje veliku budućnost vaše porodice i vašeg domaćinstva. Di, hvala, hvala, ajde, da, daće Bog. No, nećemo odmah sve da otkrivamo. Nalazimo se ni manje ni više nego pod tremom od vinove loze ispred vaše prve smeštene jedinice koja je doživela uspešnu rekonstrukciju. Ovaj divan ambijent je i zaštitni znak dedovine. Tako je, ovo je vinova loza koja je više stotina godina. Zaštitni znak zato što je ono autohtona vrsta tamjanika. Ona i dalje rađa. Ona i dalje rađa, evo nisu plodovi veliki, ali su nisu prskani i stvarno je izuzetnog ukusa. Tamjanika je specifičan, kad se pojede grozd, odmah se... Da probamo čuvenu tamjaniku, ali u Takovu. I miris i ukus je ta specifičan. Jeste. I vina su specifična od ovog grožđa. Kad je izgrađena ova kuća? Ova kuća datira od 1938. godine. Kamen je dole, gore je cigla koju smo mi sada malo uredili da izgleda lepše, okrečili, ali smo zadržali staru ciglu. Plava boja da nas asocira na naše prijatelje Grke. Da zavirimo šta se krije iza ovih plavih škura. Ajde, izvolite. Pa, lepše je nego u Grčkoj. Hvala. Danas je izuzetno toplo, a ovdje je jako prijatno. Prosto bih prilegao da se odmorim. E, pa jeste, da, i to je i poenta da se ljudi ovde odmore zbog prirode, čistog vazduha i atmosfere koju ljudi osete kada dođu, znači domaćinske. Iza prozora je još jedna soba. Nije, to je ko bojagi ogledalo. A ogledalo? Da, da. Odličan štos. Ogledalo. Ostavili ste ove cigle da daju poseban retro šmek. Tako je, da se oseti da je to stara kuća. A obezbedili ste se i za zimu. Ovo je kamin peć koji gosti sami lože na drva. Mi, ako ne znaju da lože, mi im pomognemo. Ko voli da loži, loži sam. Imaju pripremljeno sve i drva i potpalu. I... Ona vrlo brzo zagreje prostoriju. Da, za pola sata se kuća ugreje. Leti je zima. U avgustu se pokrivamo čepicom. Osim bračnog kreveta, tu nam je i kuhinjica. Jeste, kuhinja je mala čajna kuhinja. Ako je želite i čak na indukcijnoj ploči može nešto da se ispeče. Frižider je dovoljan za jednu tročlanu porodicu. Uglavnom dolaze bračni parovi sami ili ako sa jednim detetom. Ko baš mora da gleda televiziju, imate i to. Ko mora, da, i on ima satelitski program, pošto ovde malo smo u šumi, pa ne možemo ništa drugo sem satelita. I ove grede su sačuvane. Sjajno. Pa da, tako, to su grede da gore je tavan mali,
Međutim, ovo je kuća gde su nekada živjela četvoročana porodica bez kupatila. Mi smo ovde dozidali jedno kupatilce. Ništa nije pretarano konforno, jer ljudi kada dođu u selo treba da znaju kako se nekad živelo na selu. Kupatilo je u istom retro stilu. I isto sa ciglama, zbog tuš kabine, prelakirano je brodskim lakom ta cigla, tako da nema problema. Divot! Gosti koji se smeste u ovoj kućici mogu da koriste svoj trem, potpuno, samo njima pripada. Jelena, nalazimo se kod druge smeštajne jedinice. Tu su nam dva apartmana koja izlaze na ovu prostranu terasu. Ova terasa jeste lepa, prijatna. Mogu da je koriste dve odvojene ekipe, to jest gostiju. Svaka jedinica ima zaseban ulaz, zasebno kupatilo i zasebnu malu čajnu kuhinju. Ali, ukoliko je porodica četvoročlana, mogu da se smeste u ovoj kući cela porodica. Pogled na ove jesenje boje je apsolutno božanstven. Ovo se zove pravi odmor. Sam pejzaž opušta. Da, ja imam stalno gošću koja samo ovde želi da boravi na ovoj terasi. Ljudi koji vole ovde se kartaju, druže, mogu da doručkuju, ručaju, večeraju, ali najčešće kartanje u pitanju. Da vidimo i unutrašnjost. Veliki bračni krevet. Isto dobra izolacija. Jest. A primećujem i dosta starinskih stvari. Tako je, tako je. Mi smo našli u ovoj kući starinske od bake, od moga supruga. Dosta starinskog namešta koje smo uspeli neke da sačuvamo. Neke smo ubacili nove dušeke. Ali eto, da se održi taj starinski modern stil. Prelepo. Postoji i čajna kuhinja, imate kuvalo, imate mali frižider, ovaj možete da koristite. Ovde je svo posuđe, tanjiri, čaše i šolje, viljuške kašike i jedno malo kupatilo sa tuš kabinom. Liči na prethodni apartman, a opet je autentično. Mnogo mi se sviđaju ovi aranžmani koji dočekuju goste. Da. Imamo i sredstva za higijenu. Tako je. Posebno mi se dopada jaran koji je dobio novu funkciju. Da, to smo našli isto ovde u domaćinstvu kod babi i dede. Super! Kako se greju ove dve jedinice? Ovde opet romantičan kaminčić na drva, gosti sami lože, što oni posebno vole. Osećaju se kao da su i oni deo seoskog domaćinstva. I ovaj apartman ima svoje kupatilo, svoju čajnu kuhinju, takođe pribor za ručavanje, da se popije čaj, da se skuva kafa. Stigli smo i do treće smeštene jedinice koja je u stvari vajat. Ovo je vajat, drvena, hrastovi vajat, koji se koristio ranije za pravljanje mleka i sira i kajmaka. Širilo se mleko, nije imao prozore, sad smo mi izbili dva prozorčića i trenutno se u njemu nalazi bračni krevet. Rekao bih da je ovo pravo ljubavno gnezdo za mlade. Jeste, to vole dosta mladi. Zato što je od njegova mana, jer nema unutra kupatilo, nego mora da se izađe napolje i onda je pored njega jedan konforno sa tuš kabinom kupatilo. Da vidimo i enterijer. Izvolite. A, pa tu su i tradicionalni detalji. Da, da. Ušuškano i lepo. Odlično za dan zaljubljenog. Jeste, ba. Ovde nema kud, samo da se uživa. Tako je. Jeste. Obišli smo sve smeštene jedinice i mislim da su naši gledalci sigurno oduševljeni. Hvala. A i zainteresovani da čuju kakve sve aranžmane nudite. Smešta je 12 euro po osobi, a pun pansion 25 euro po osobi. S tim da gosti mogu da biraju da izaberu samo doručak, a ručak ili večeru da odu negde u obližnji restoran, uvek su dobrodošli za sve varijante. Mi se dogovorimo kakvu ishranu žele, šta žele za doručak, ručak, večeru. Da li su možda vegetarijanci, da nisu na nešto alergični. Deca imaju do 6 godina besplatan ručak i smeštaj, a od 6 do 10, 50% popusta. Svaka čast za to. Dakle, dobrodošli su. Kako da ne, deca kao i kućni ljubimci, znači mi smo i pet frendi. Objekti se greju, to znači da radite cele godine. Mi radimo cele godine, najviše smo posvećeni leti, uz upotrebu bazena, ali i zima je isto jako lepa, kada padne sneg, uz pucketanje vatrice, deca mogu čak i da se sankaju, imamo brdašce ovde kod nas i tako. Ko su vam najčešći tipovi gostiju?
Pa uglavnom parovi i porodice sa decom. Evo, počinjemo. Sada malo da pravimo zazubice gledaocima. Da. Imate i partnerku za kuvanje. To je moja draga komšinica Zorica, koja je inače profesionalna kuvarica. Dugo je držala na Rajcu, planinarskom domu, svoju kafanu. I meni kad su specijalne prilike kao danas, ona dođe da mi pomogne. Kako drugačije? Zorice, šta pravite? Svadbarski kupus. Ni manje, ni više. Da. To je u ovom kraju onako tradicionalno jelo. Glavna stvar za pripremu je ova posuda. Jest, to je jako bitno da posuda bude ovako zemljana i tu ima poseban ukus. Hoćete da nam odate recept? Meso, mast, kupus i začini, ne nešto mnogo. Lorber. Lorber, biber, aleva, paprika, tucana, to je onako ne mnogo, zato što kupus ima već svoju jačinu, svoj ukus. Maro, gde si Maki? Maki, ajde malo u rikvers, Maro. Da te češe malo, ajde. Javi se, Maro. Pozdravi društvo, Maro. Maro, nećeš? Neće jer je magarac. Da, ma, ženska je. Gospođica. Mara. Zorice, ovo je vaše gazdinstvo. Ovo je sve dole naše. Konji su naši, Mara. Slikaju se na konjima, vole životinje, guske, to sve obiđu, vide. Kažite nam, koliko vam znači što je zaživelo domaćinstvo Dedovina? Pa znači, bilo šta da se dešava u selu, znači za celo selo, a ne za nas što smo tu komši i sarađivamo u svakom smislu. Sve što imamo od proizvoda mi ponudimo i Jeleni i njenim gostima, što se tiče sira, kajmaka, domaćih jaja i povrća imamo. Boraniju smo dole radili, kupus, krompir, ne radimo na veliko, znači nije nam bitna količina. Za vaše potrebe. Jeste, i onda tako, eto, malo imamo viška, to uglavnom znači bilo šta da se dešava u selu, da bi to malo proživelo. Ide dosta masti. Mora. Kupus se ne kuva na vodi, nego na masti. Aha. Ovo mora da bude u žaru da se kuva. Znači ovo ne može da ide ni na električni šporet, ni na smedrevac. Da vidimo kako to ide. Ajde ti ponesi, malo je teže. Treba snaga. Mora ovde da se napravi malo prostor, da se stavi on u sredini, a onda okolo tu plotu koja će da ga... da se kuva, mislim, eto tako na taj otvoreni. Mora da krčka par sati, ne može baš da se skuva brzo. Par sati, 2-3 sata. 4 sata. Toliko? Da. Ali taj ukus vredi sačekati. Ne, to se ne meri sa šerpom, sa šporetom, sa... Znači, to nema mere. Ovo je poseban ukus. A koliko je moćan kupus takovskog kraja, najbolje govori snimak koji je dronom napravila naša ekipa na imanju kod komšija. Sa ovih slika nas gledaju preci Matovića. Jeste, tako je. Predstavite nam ih. Ovo su deda i baba od mog supruga, Stanojka i Vlastimir. Ovo je pradeda. Ovo je Dostojevski, Johnny Cash. Vi ste ovde pomirili istog i zapad. Jeste, pomirili, tako je. Ništa bez zimnice. Slatki program. Uglavnom stavili smo zimnicu na klavir. Imamo razne proizvode i da ponudimo svojim gostima i ako hoće da kupe. Ovo je od naših šljiva džem. Pekmez od Kajsije i ajvar, trenutno ovde se nalazi. Ovo je praktično restoranski deo domaćinstva. Koliki je kapacitet prostora? Pa recimo do 8 ljudi komotno, a ako hoćemo se stisnemo, mi smo slavili slavu, ovde možda stane 20 ljudi. Imate stolove i napolje. 3 velika stola, jedan je u Letnjikovcu ako padne kiša, ovo ako je zima, u Letnjikovcu ako padne kiša i 2 velika stola za... Napolje, jedan je u hladu, ispod oraha, drugi je na suncu. Po istom principu korišćenja grančarije sa svadbarskim kupusom, Jelena i Zorica su dodale u pekaru i teletinu ispod sača sa povrćem. Pa ko preživi, pričat će. Poznavaoci seoskog turizma kažu da je bazen ključni objekat da bi se privukli gosti. Kako da ne? Prvo počnem ja da uživam u bazenu, a onda i gosti najviše uživaju mališani. Čak nam je jedan dečko naučio da pliva, došao ovde sa bakom.
parovi, bračni parovi sa porodicom, divno im bude preko leta. Baš je bazen pun pogodak. A šta se sve prostire iznad bazena? Na ovoj livadi je kantarion kao jedan čaj, lekovita biljka koju se otimaju svi da beru. Ali ima ga u izobilju i jedna nova lekovita biljka, divizma se zove, koja leči astmu. Nije valjda? Da. Eto, takođe ima i puno šumskih plodova. Da, ima divljih kupina, divljih malina, borovnice, pečuraka. Ko šta voli, nek izvoli. Đorđe, jako nam je drago što nas ovako mlad čovek vodi kroz istoriju ovog kraja. Gde si nas doveo? Trenutno se nalazimo ispred crkve Brvnare, crkva Svetog Đorđa u Takovu, koja je napravljena 1795. Znači, za vreme Turaka. Tu je napravljena kada je bio drugi srpski ustanak 1815. godine. Prvo su se tu pomolili, pričestili, znači Miloš Obrenović i njegovi ustanici. Veoma važno mesto. Nedaleko je i spomen kompleks Takovski grm. Da. Šta se sve tamo može obići? Tu se može obići spomenik Miloša Obrenovića, šetalište, ima fudbalski teren, tako ima restoran, lepo je. Znamenito mesto, Takovski grm, je istorijski kompleks na prostoru od nekoliko hektara, koji obuhvata građevine i spomenike vezane za podizanje drugog srpskog ustanka. Takovski grm, pod kojim je podignut ustanak, srušio se 1901. godine. Nedaleko od mesta gde je postojao stari, danas se nalazi hrast koji je knez Mihajlo Obrenović osveštao za naslednika još 1867. godine. Delovi starog Takovskog grma danas se nalaze u muzeju drugog srpskog ustanka u Takovu, crkvi u Gornjem Milanovcu i Miloševom konaku u Beogradu. Spomenik drugom srpskom ustanku podignut je 1887. godine, pored nekadašnjeg starog Takovskog grma, na mesto gde je knez Miloš Obrenović ustanicima dao zakletvu. Skupina Takovski ustanak je monumentalna bronzana kompozicija, delo Petra Ubavkića, prvog srpskog akademskog vajara. Postavljena je 1990. godine i prikazuje trenutak ustaničke zakletve. Imali smo sreće da je ovako prijatno i sunčano vreme i da se okupimo, da se družimo. Jelena, da vas zamolim da nam predstavite ko nam je sve pristigao. Evo, stigla nam je ćerka, položila danas ispit iz Kragujevca. Čestitamo. Hvala. Đurđa, jel tako? Da. Svaka čast, samo tako nastavi. Hvala, hvala puno. Tu je moja tetka Vesna, koja je stalni gost kod nas. I ona dosta učestvuje, pomaže, a i nadam se da njoj prija ovde da boravi sa nama. Onda ona nije gost. Da, domaći gost. Dobar dan, Vesna. Dobar dan. Jelena, prvo da vas pitam, kako ste odlučili da se iz Amerike vratite baš ovde na selo? Šta vas je potaklo na to? Pa, znate šta, čovjek dok ne ode iz svoje zemlje ne zna da ceni šta ima. Navodno, mi kad smo boravili i živjeli u Americi, ja sam živjela u Njujorku, tu sam i upoznala supruga, tada smo poželili da se vratimo u svoju zemlju. Prvi put kad je mene moj muž ovde doveo i kad smo se popali na vrh brda i ovaj pogled i ova priroda, ja sam se zaljubila u ovo mesto. Njegov pokojni stric nas je molio da obnovimo ovo domaćinstvo pre nego što se on upokoji. I onda smo njemu tu želju ispunili, on me je pozvao da mi kaže zašto se vas dvoje ovde ne bi nastavili. Ja sam u tom momentu živela u gradu, u Beogradu i pitala sam se da li je moguće da čovjek misli da ću ja sada napustim Beograd i da živim ovde. I smejala sam se njemu, ali evo na kraju sam napustila Beograd i stvarno smo se nastavili, ako Bog da. I skroz da se preselimo ovde, za sada suprug povremeno ide radi u Ameriku. Živi na 3 meseca tamo ovde da bi zaradio pare koje ulažemo ovde da bi obnovili ove kućice stare. 20 godina ovde niko nije dolazio. Sada smo već malo unili neki sjaj u sve ovo. Veliko vam hvala na tome. Jer smo mi narod koji često ume više da ceni ono tuđe nego svoje. A vi ste primjer da je ipak najlepše kod kuće. Pa jeste, ja sam generacija 70. godina kada sam doživjela i rat 90. i mi smo ogorčeni bili na rat, pa smo svi hteli da idemo iz zemlje, dok nismo, kažem, otišli iz ove iste zemlje i onda smo tek ukapirali lepote, kvaliteta života, zdrava hrana, čist vazduh i dalje su ljudi gostoprimljivi i zna se ko je komšija, tako da to na zapadu nema. Jelena, da li ste imali neku bojazan na početku?
ili je to išlo lako, jer vidim da vam ovde sve ide prirodno? Pa zato što ja nisam imala bojazan za komunikaciju, ja volim ljude i ove, da se družim, ali sam imala bojazan za kuvanje. Međutim, ove godine sam sve sama kuvala, od oručka do večere i pravo da vam kažem, to mi je najinteresantnije. I da, tu sam se ove, iznenadila i gosti su me pohvalili i osetili su taj trud. Rekli su, sve nam je lepo, ali hrana je najlepša. Jel vam prija? Prija, kako da ne. Koliko vam znači? Diglo nam je, da, i meni i suprugu samopouzdanje. Meni ovo deluje savršeno skockano, ali šta je ono što vi još želite da uradite ovde? Pa mi želimo da napravimo još jednu kuću veliku, na najvećem tašci ovog domaćinstva, malo više, nadmorska visina, jedno 50 metara više i sa te tačke se stvarno najbolji pogled pruža i na toj tačci sam se ja i zaljubila u ovo mesto. Aha, mislim da je vreme za jednu ekskluzivu u ovoj emisiji, a to je da uključimo gosta sa drugog kontinenta. Pa može, ajde da vidimo da li se on probudio, da li se rasanio s obzirom da je tamo rani jutarnji časovi. Valjda ga nećemo probuditi. Gde je on tačno? U El Paso. El Paso? Texas kod... E, ljubavi. Dobar dan. Si, ovaj, vemo, mali. Uključi kameru, jer se snimamo. Evo sad ću ja da. Milenko, dobar dan. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Kad god zovem nekog u Americi, svi se pomažemo Bogom. Pa je li toliko teško tamo? Da li se čujemo? Odakle nam se javljate? Evo, ja sam sad trenutno u El Paso, ovde, na granici Teksasa i Meksika. Iza mene, odnosno ovde ispred mene je reka Rio Grande, iza grad Ciudad Juarez. Možda nam se priključi i John Wayne. Znači da je on u snimani filmovi. Dobro. To je čuveni El Paso, sada već milijonski grad. Prvo da vam kažem da vam je savršeno ovde. Porodica vam je divna. Siguran sam da vam nedostaju. A recite mi, šta je osnovna ideja etno sela Dedovina? O, naravno. Mi smo pravili to da jednostavno čovek se osjeća fantastično u prostoru i 100% pogođeni i koncept i kontekst. Hvala Bogu kako su to uspeli. Da isto nego s druge strane da ne narušimo ništa u skladu sa prirodom. Ja znam kad sa Amerikacima ovde čak i ljudima koji su narušeni i koji su nekoliko kolena ovde i pokaže gde u suštini ja živi, svi kažu wow! Da li je ovo moguće da ovo postoji ovako mesto na planetu? Koliko vam znači što ste obnovili vašu dedovinu i dali joj novi život? Pogotovo kad tu radite. Ma, puno nam znači. To kad da... Jer ponako što smo se Jelena i ja posle života i u New Yorku i ne znam, u Chicago, u Parisu, u Miami, sve ostvarili i ono najbolje iz nas je izašlo šta da kažem, što nema šta, istina je da smo napravili tu raj za goste i napravili jedan community za goste, gde su ljudi dolaze da se opuste, gde ih sva čula porade, što je to. Da li ćete uspeti da dovedete i neke Amerikance? Pa, sigurno da, jer naročito iz Amerike, jer je ovde ogromna otuđenost među ljudima i ta otuđenost je maltene poslednjih godina se predstavlja kao vrlina, a ljudi kad se vrate sami sebi, oni jednostavno se čula sa otuđenost. Znam da ste radili celu noć. Pozdravite sve tamo i pozovite ih da vide ovu našu lepu zemlju. Doći će ljudi sigurno. Hvala puno. Vidimo se kad dođete. Eto. Doviđenja. Eto. Rekao bih da Milenku nije lako tamo. Pa kako lako, on radi po celu noć dan, vozi kamion. Pogotovo kad vidi ovo uživanje ovde. A jao, njemu sad nedostaje ovo.
sve bi dao da je i on ovde. Da će Bog da ne bude još dugo. On prosto broji dane ko čovjek kad ode u vojsku, kad će se žeti, da. A na dedovini može i da se zasvira na klaviru. Može, ko zna da svira, često se desi da se iskombinuje, pa mi je jedan drug bio sa saksofonom, pa moja sestra svira klavirom, saksofon, pa smo svirali malo i narodnjaki, i džez, i razne stvari. Mogu li nešto da vas zamolim? Da vas malo čujemo. Pa, ja ne znam da ću pogrešiti. Ajde. Ajde. Nećete. Da čujemo kako zvuči etno selo Dedovina. Ajde. Rekao bih da je ova obnova dedovine u stvari proizvod vaše i Milenkove ljubavi. Pa ima možda i toga, ne znam, moguće. Ali najviše zato što se najviše ovde osjeća neka sloboda. Zbog ovog kontakta sa prirodom. Sač nam je gotov, a čekamo i Zoricu s kupusom. Da. Vidim da nam je Đorđe gladan. Imao si trening, pa mora da se povrati snaga. Pa da. Evo nam je i Zorica. Molim vas za aplauz za ovu snagu. Evo, bravo. Evo stigo kupus. Još uvek krčka. Kako miriše. Da otkrijemo i sač. Može Jelena to. Jelena. Jao, pa ne zna se šta je lepše. Sudar svetova ukusa i mirisa. I sve s ovog podneblja. Sve s ovog. Mnogo je lepo što se družite i sarađujete, a to počinje da postaje praksa u domaćinstvima. Počinjemo da se družimo. To je divna stvar. Zorice, da vas zamolim da mi sipate vaše remek jelo. Malo dimljenog mesa. Uf. To je od rebaraca. Pa ako bude trebalo još... Moram da ostavim i mesta za teletinu. Prijatno. Veličanstveno. Već na miris znam da je dobro, ali da se uverim i ukusom. Kupus se topi već pod nožem. Malo mesa, premekano. Ovo vam je stalno na repertoaru. Stalno, da. Kiseo kupus cele godine. Može i let. Tokom cele godine. Ne bih da uvredim ove iz Guče i Zlakuse, ali posle Zoricinog kupusa, neka se zamisle. Još teletinu da probam, ima da se prevrnem ovde ko buba švaba. Imamo i sir za meze i pogaču. Gde ćeš bolje? Da ne dužimo više, nego da se prepustimo čarima takovsko-sremskih ukusa. Izvolite. Mislim da je ovo dobrodošli u dedovinu odlična poruka svima nama da se vratimo sebi i svojim korenima. Hvala vam što ste napravili ovakav raj i što ga delite s gostima. Jer ovo stvarno nema na svakom koraku i mnogo je vredno kako za turiste, tako i za očuvanje tradicije. Puno nam pozdravite domaćina i poručite mu da se vidimo uskoro. Do narednog susreta, svako dobro. Hvala puno na gostovanju kod nas, uvek ste dobrodošli. Drago nam je da ste nas posetili. Hvala još jednom. Vidimo se ubrzo. Nadam se. Doviđenja. Ćao.